U četvrtak 15. septembra s početkom u 19 časova u Narodnoj biblioteci u Novom Bečeju biće održano književno veče književnici iz Mađarske Eve Pap. Prema rečima Ildiko Drapoš iz Novobečeske biblioteke, velika je čast ugostiti književnicu iz druge zemlje, naročito jer je ovo prvi put da gost, odnosno gošća biblioteke, stiže iz Mađarske. Ona je pozvala sve ljubitelje lepe pisane reči da u četvrtak posete ovu ustanovu kulture i da uživaju još jednoj lepoj književnoj večeri na mađarskom jeziku. Dolazi nam književnica iz Mađarske, tačnije iz Segedina, i ona će prikazati njenu treću knjigu koja se zove Opraštanje. Knjiga je jako interesantna, odigrava se u Subotici i u Novom Sadu i baš ima dosta istorijskih momenata koje su nama jako interesantne. Tako da književno veče ćemo održati ovde u dvorištu Narodne biblioteke, a u slučaju lošeg vremena ćemo se preseliti u galeriju. Tako da ovom prilikom pozivam sve zainteresovane da dođu i da provedemo jedno lepo prijatno veče. I samo još da napomenem da će biti i prodaja knjiga po promotivnim cenama.